U selu Jamena trenutno se izvode radovi na postavljanju zaštitnih ograda pored puta koji prelazi preko kanala Obošnica. Ovakvih prelaza preko kanala koji služi za atmosfersku odvodnju ima ukupno 5 na dužini od oko 2,5 km. Do sada je postavljen jedan, a radovi se izvode na ostala 4. Planovi mesne zajednice u Jameni u izgradnji su 5 ograda na 5 mostova na takozvanom kanalu Obošnica, a još u tokom ove iduće godine gradi se tamo platforma između krsta i česme. I još tako neki sitni završetak kuhinje u domu kulture i ti mostovi mnogo će značiti, te ograde na mostovima, na ti 5 ograda, znači će puno za bezbednost meštana i puno znači. Finansirat će opština, naravno misle o nama. Treba u martu da se počne asfalt da gradi prema granici Račinovci, prema Račinovcima 3900 metara. Mi smo bili jedno prometno selo koje se išlo, imali smo autobus 2 puta za Beograd direktno, 2 puta za Novi Sad direktno na dan. Za Brčki smo imali 4 puta, za Šid ne znam nija u toku dana izjutra od 5 sati do uveče do 11. Nadamo se da će biti opet tako ako se otvori ta granica. Trebalo bi da se otvori kad prođe asfalt, prvo naravno asfalt da prođe, da se spoji sa Račinovcima, jer oni su već došli do granice sa svojim asfaltom, sad mi treba da dođemo. Zaštitne ograde na ovim mostićima meštanima Jamene, a i njihovim gostima, doprineće svakako da imaju veću bezbednost u saobraćaju.